Pozdrav mile božanske duše i dobrodošli na moj kanal. Ja sam Astro Maki Crveni Zmaj, a danas radimo predikcije za prvu dekadu novembra od 1. do 10. novembra za znak ribe. Znači ako imate sunce, mesec, poznat, premijeru u ribama, ovo je čitanje za vas. Naravno kolektivno je otvaranje, poruka može i ne mora da rezonira sa vama. Znači intuitivno ukoliko osjetite uzmite poruku, ukoliko ne pogledajte nekog drugog tarot tumača ili neku drugu planetarnu poziciju za vas. Tako da, ajde da vidimo, dragi moje ribe, šta vama donosi ova prva dekada, kakva je to kolektivna energija. Znači, kolektivno koja je najjača energija, to će se i pokazati i otvoriti. Tako da je samo prenosi poruke, onaj ko treba da primi, a neko bi hteo ili voleo da čuje. Tako da, ajde da vidimo šta to, koja je to energija za prvu dekadu novembra. Od 1. do 10. novembra za sunce, mesec, poznak, Veneru u ribama. Sekund. Imamo snagu, as kupa, šest štapova, kočijer obrnuto, vitez štapova obrnuto. Idemo do kraja. Kralj mačeva, kula, deset mačeva, točak sreće i karta balansa. E ovako, dragi moje ribe, znači prva karta jeste karta snage, što je fantastično. Znači konačno neko od vas ulazi u svoju snagu, u svoju srčanu čakru, u jednu novu energiju, a skupa definitivno govori o jednoj novoj energiji gde se osjećate zajedno saista sigurno u sebe, voljeno. Ovo su takođe jedne nove energije. Znači prosto osjećate jednu energiju, nova konekcija, možda neki novi romantični početak sa nekim osobama. Širite ljubav, širite nadu, budite vaše srce. Ovo je jedna radost, jedna pozitivna energija. Ovo je gde posjedujete kreativnost, jedna kreativna energija, jako dobra, jako lepa energija, drage moje ribe. I ovde definitivno sa ovom kartom snage priča da ste zaista osjećate tu ispunjenost, tu hrabrost u vašoj srčanoj čakri gde vas pokreće, emocionalno ste tu stabilni, tu ste jaki. Ovde takođe dolazite do snage, negde vodite sebe, zaceljujete sebe ili neko od vas zaceljuje uspešno ovu srčanu čakru. Ovo su neki spiritualni momenti gde budite vaše saosećanje. Ovde definitivno govori da izlazite iz te neke niže animalne prirode. Sa ovih šest štapova govori o jednoj uspešnoj, osvetljenoj energiji gde zaista krećete da shvatate koliko ste ispunjeni, koliko ste uspešni, koliko možete toga sebi da priuštite, da date. E sad, ovde prva dekada može da vam donosi, pošto imam ovde kočije obrnuto, neko ovde malo vam fali discipline. Znači u prvoj dekadi negde morat ćete da radite na samodisciplinovanju sebe, takođe negde nemojte da idete u pogrešnom pravcu, znači neka ostane fokus na vama. Znači nemojte da služite druge, znači nemojte da okrećete tendenciju na prošlost ili na druge ljude, da prihvatate druge ljude, već je poente da idete, da budete usmereni kao što je na početku, znači ono deka, da budete usmereni na sebe, da budete usmereni na svoju kreativnost, negde da pratite vaše mogućnosti, znači vaš fokus, da ste okrenuti ka vama, a ne da vaš fokus okrećete na prošlost ili na neke druge ljude. Ali šta je ovde? Ovde sa ovim kraljem mačeva definitivno govori da ovde
dosta energije fokusirate na druge stvari, sumnjate u sebe, sabotirate tako sebe ili se plašite ovih emocija negde da prihvatite šta to treba da osvestite u sebi. Znači, ovde postoji takođe, znači kažem, sumnja neka, ne verujete svojim idejama, ne vodite se svojom. Znači, ovde mora da dođe do jedne transformacije i otpuštanja onog što je vezano staro sa ovom kulom. Znači, ova kula govori definitivno, ovo je energija škorpionskog Marsa. Znači, ovo je energija gde treba definitivno da okrenete sebe, da negde pročistite umnu energiju. Znači, da ne dozvolite da manipulišu vama ti stari odnosi, da pokažete vašu inteligenciju. Takođe, previše držite stvari pod kontrolom u toj misaonoj energiji. Poenta jeste da ovde dopustite da se stvari transformišu u vašoj mentalnoj energiji. Znači, dosta ovde, iako vi u srcu osjećate, drage moje ribe, negdje ispunjeni ste, volite sebe, izlazite iz te animalne prirode, dobijate tu snagu, osjećate da imate uspeh, ali ovdje kao da previše mislite, previše stvari ste se fokusirali na ljude oko sebe. Znači, ovdje je jako bitno i potrebno da negdje se otvorite za ove promjene, da negdje ne blokirate sebe. Znači, čekate... Ne čekate kao da ste dotakli dno, negde tako ćete možda imati energiju da osjećate da ste dotakli dno, da niste u balansu, da jednostavno ovo jeste jedna karmička energija, znači prolaziti kroz jednu karmičku transformaciju ovde, to se ovde jako izraženo vidi. Znači, poenta jeste i šta je, znači jako bitno ovde sa... Ovom energijom, znači, ne možete, dok ne završite ove karmičke obrasce, ne možete ići dalje. Znači, poenta jeste da se završe ovde neki karmički ciklus i to ovde dosta izraženo i bitno. Znači, disharmonija, trebate stvari da stavite na tas, da izvagate šta je to što je dobro, šta nije. Znači, morate sebe da dovedete u balans. Znači, ovdje postoji jedan disbalans između vaše mentalne energije i vaše srčane energije. Znači, ovdje postoji jedan disbalans uma i srčane čakre. Znači, srčana čakra ovdje jeste otvorena, vi osjećate empat, kao vi ste najveća empat zodijaka, znači vi ste jako intuitivni, ali šta je kod vas? Kod vas problem što negde emocije trebate da odvojite od intuicije, da se ne vodite previše emocijama, već da otvorite vašu srcanu čakru kreativnosti, da znate da ste tu uspešni, stabilni i da transformišete vašu mentalnu energiju, da izađete iz ovih sumnji, iz ovih zbrkanih misli, pogleda u prošlost, jer pred vama je, da kažem, neko veliko životno putovanje koje vi bukvalno sprečavate putem te vaše misaone energije. Tako da, ajde da pokrivamo, da vidimo šta će još nešto se pridruži od energije. Poenta jeste da uđete u taj balans i da dopustite taj karmički ciklus, da se stvari preokrenu, da završite. Ali vi kao prosto da odbijate to, tako da negde prepustite se i otpustite ovu mentalnu energiju. Ajde da pokrivamo snagu, da vidimo šta će još da se otvori. Evo, imamo 6 mačeva, naopako 8 štapova i paž mačeva. Znači, poenta jeste da uspešno ove stvari završite, da, evo, opet se držite nekih situacija i nekih ljudi, znači, ali dobro je, ulazite u jednu vatrenu energiju, da završite to odlučno, sigurno, ne nasedate više, kažem, opet problem ta mentalna energija, izađite iz te mentalne energije sumnje. Znači, ovdje postoji jedan, dakle, ono što se pokrećete što se tiče srčane čakre, srčane energije, gdje osjećate konačno pomak, znači niste više tu zablokirani, evo, dolazi, čak i mogućnost, ovdje za neke ljude vidim da dolazite do vaših srodnih duša, znači neki od vas kreću na neko novo ljubavno putovanje, konačno se pomerate iz mesta, neko od vas je konačno otvorio srčanu čakru, evo gle, neverovatno. Da, znači za neke od vas definitivno dolazi jedan sudbinski moment kad budete otpustili ove karmičke, da kažem, uticaje, kad budete prevazišli ovu karmu, otpustili, izbalansirali sebe, dolazi vam nova...
nova energija za vas, nova ljubav, znači srodna duša, pogledajte car i carica kako su jedan uz drugo. Znači zaista jedan vodeći princip, bog i boginja na zemlji, što bi ja rekla, spoj muško-ženske energije u ovom bik, u tu jednu lepu energiju kreacije stvaranja i srodnih duša. Znači ovo su srodne duše koje konačno će se naći, evo, da, doživjet ćete vi ovaj, u mentalnoj energiji da ćete otpustiti ove stare, stare i drage moje ribe. Konačno ćete krenuti da vidite jasno šta se tu dešava i završavate ove odnose. O da, krećete u jedan novi početak da se više ne držite starih stvari i starih ljudi, konačno. Da, da, odlično. Ajde da pokrivamo kulu da vidimo šta će tu da se otvori. Znači ovdje kad stvari se transformišu, krećete u novu energiju, saradnje s drugim ljudima, znači ovo je vezano i za materijalno, i za vašu materijalnu egzistenciju, također, znači vi se ove stvari kad transformišete, ulazite u nove odnose i gdje sarađujete sa ljudima, znači vjerojatno ćete dobiti neke savjeti ili čak i pomoć od nekih drugih ljudi na vašem putu kako da stvari uspješno završite i, da kažem, sarađujete. Dobro. I gdje nećete biti emocionalno vezani za to. Znači, pokrivamo sad točak sudbine. Da. Znači, bojite se da uđete u nešto novo. Ovdje jeste jedna karmička energija, znači karmička, karmičke lekcije, ovdje nemojte srljati, ako se vodite, da kažem, emocionalnim delom bića, opet treba ovdje da se uključi intuicija, pratite intuiciju, pratite vaš osjećaj, nemojte se voditi emocijama, znači vi imate znanje koje je potrebno vama, ali negdje dosta sumnjate u sebe i vodite se pogrešnim uverenjima, znači učite iz tih lekcija, učite, sve se dešava za vas, a ne vama, znači kao što sam rekla, doći ćete do vaših srodnih duša kad sebe izbalansirate i gledam dudeka kraljica štapova. Ajde da pokrivamo kartu umerenosti. Znači na umerenost imamo četiri štapa, što je, opet kažem, unija, spajanje, srodne duše. Tako ovo mogu biti i blizanački plamenovi isto tako. Ali pravda mora da se zadovolji, morate da uđete u stabilnu energiju, nećete moći da kreirate, znači morate da budete, da uđete u tu mušku sigurnu energiju, u toj ljubavi ka vama, ka toj kreaciji, ka toj stvaranju, znači morate završiti karmičke obrasce, ne možete se držati karmičkih obrazaca, znači dok se karma ne završi, ne može da se ide napred. Znači morate ovo da otpustite, drage moje ribe, da prevaziđete i da idete dalje. Što se tiče velikih arkana, imamo lavove, imamo blizance, imamo ovnove, imamo škorpije, ribe, rakove, strelčeve, vage. To je to što se tiče velikih arkana, ali nemojte se držati samo za velike arkane. I ajde da vidimo šta vam u Unology savjetuje, drage moje ribice, na ovo otvaranje. Da vidimo šta će se otvoriti kao savjet. Tako da lepa energija vas čeka, konačno da otpustite neke karmičke obrasce i da se ne držite više ovih starih potencijala, već da se otvorite za jednu novu energiju. Znači nemojte sebe sputavati, nemojte gledati u prošlost, pustite prošlost, prevaziđite to što treba i idite napred. Imajte veru u vaše snove. Prosperitet je pred vama. Znajte da ste dovoljno dobri. I ne dozvolite da vas prošlost drži nazad. Šta ja upravo pričam. Vidite kako je sve sinhronizovano. I ajde da vidimo šta je na dnu deka. Vreme je da preuzmete akciju. Vidite kako je sve sinhronizovano, kako se sve slaže i spaja. Tako da to je to što ja imam za vas, drage moje ribice. Ja sam sama poznak riba, tako da ima ovdje rezonancije sa mnom. Nadam se i sa vama. Slobodno mi pišite u komentarima kako poruke rezoniraju s vama. Obožavam da čitam vaše povratne. Lajkujte, subscribeujte se ako do sada niste, radit ćemo još razna neka otvaranja, slobodno ste pozvani da postanete deo naše zajednice, našeg tima, gdje radimo posebna čitanja za članove, live streamove samo za članove i naravno tu biramo i kako ćete otvaranja da radimo, sve se dogovaramo u chatu. To je to što se tiče ovog otvaranja, ja vas
ljubim, volim, grlim i kao što uvek kažem, volite sebe, ali kad volimo sebe, onda volimo čitav univerzum. Vidimo se do nekih sledećih čitanja. Pozdrav i uživajte!